pitaju mene, gdje si ti trenirao? Gdje sam počeo karijeru? Rekao, ja počeo karijeru na njivi, svežem kravi noge i bubam po kravi. Ako pogodim, dobro je, precizan, ako prođe kroz noge. Imao se rekao, Kjera, pametu, kako lopta prođe kravi pod nogu, a Kjer mi donese lopta. Nažalost, objesio mi se. Te skrče preko ograde, žao mi bilo, ko da ne daj Bože, ajde da ne pričam, objesio mi se. Toliko je bio pametan, strašni sud. I tako je znači, njima ne bi, oni su mislili da sam ja trenirao pjetlici, pioniri, kakvi nema blage veze. Isjećam se i onda kad ja kažem njima da sam čitav život čuo kravu po pruzi, niđe trave nema i kad smo ožili na stadion Marakane, mi izašli, tu su zvijezde, Pižon, Petrović, Dule, Savić, Miloš Šestić, legende, sve zvijezde. I kad ja kažem, kad sam pogledao onaj zeleni tepih, znaš, ono iskreno iz mene izašlo i od mojih igrača rekao, da moja krava Jagoda, da popase ovu travu. Ja gledam, ljudi su se povaljali, ovi vidim, ja oni gledaju, znaš, ono viću, vidi ovog seljaka, znaš, šta je došlo. Znaš, a ja nakon ovog šalim, rekao, samo sad vi, rekao, smijete, vidite vi, rekao, sutra šta će biti, pasite vi, rekao, ko moja Jagoda, 3-1. Zabio Paktić 2 komada i ja 1. Zapravo ja 1, Paprica 1 i Baktić 1. I dobijemo 3-1 zvijezdu na Marakani. I tako to, znači, znači, nekako to ljudima, već se vidi onoga papka, vidi ovo. Ali to je tako bilo. Kada smo, recimo, putovali, rekao sam ti, kad smo putovali za avion, meni kaže, izujte cipele, ja izujem cipele, mada sam izuo što su me žuljale, znaš, nisam znao da se smije ući, ne smije se ući avion, znaš. Kupili mi na Bašaši neke cipele, znaš, šta ćeš ti, noga ja, čitav život u Japanci. Nisam vidio cipel. Da li je tačno da vam je jedna noga 43 broja, druga 44? A upravo to kad sam ja rekao da su mi nekako familija ta specifična. Recimo ja imam 2 noge različite, pa dobro, normalno. Svako ima različite. Jedna lijeva, jedna desna, ali u mene jedna 45, jedna 44. Pa kako onda kupujete cipele ili uopšte obući? Pa kupim po 2 dupla para. Pa onda spalim. Uvijek sam znao ekonomisati. Strašno. Tako je i kad sam kupio to na Bašaši, ubilo me, mali mi prst se podavio. I onda sam ja u avionu to izuvo. Sjećam se, evo, ko danas se sjeća, evo, naježio sam se, sjećam se kad Slobodan Kojović kaže doktoru Hami Hasanbegoviću, a mene doktor volio od prvog dana, nešto me zavolio, simpatičan. Kaže doktore, kaže, što u budalu ne pregledaš te prije ulaska u avion. A kaže njemu doktor je bio psiholog. Ima, kaže, u njemu nešto. Tako da sam ja, a vidiš, mangupi. Mislim, treba otići u Sarajevo, pa provesti nekoliko godina sa tim Sarajevskom, to su mangupi, to je strašni sud. Ja kad sam ušao, kud me dole, noge mi natekle ko somun, kud mi gore neki Marko Kuklic moj, ja te uvijek ponavljam, znaju te starije generacije, odvrnuo mi gore, znate kako imate toplo, imate hladno, i gore u avionu, kud mi dole udarila vrućina, kud mi gore udarila vrućina, sad hoću ja, ne znam šta ću sa sobom, muka mi došla, rekao, Marko, a Marko sjedi kraj, mogu neko malo da li se može malo, ima negdje sladnog vazduha, mogu malo otvoriti prozor, ne, nisam nikad sjedio u avionu. Mogu neko malo, pa kaže, pritisni dugme. Ja kako pritisni, znaš, ona roletnica skoči, ali ne idemo se prozor otvoriti. Polomi ja prst otvarati. Rekao, Marko, ne može, kaže, vjerovatno, kaže, avion došao iz Sibira, zamisli prozori. Poslije sam se ja sam sebi smijao. Ja sam se sam